Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo govoriti o razlici skupova, šta je to razlika skupova i potrudit ćemo se da uradimo nekoliko zadataka. Dakle, kada dobijemo razliku skupova, to će biti neki novi skup čiji će elementi biti svi oni članovi prvog skupa koje nemamo u drugom skupu. Dakle, to će biti svi elementi prvog skupa koje nemamo u drugom. Dakle, razlika skupova su svi oni elementi koje imamo u prvom skupu, a koje nećemo imati u drugom skupu. E sad mi znamo, recimo, iz aritmetike da kad smo imali razliku koristili smo operaciju minus, dakle, na primjer 3 minus 2. A za skupove ćemo koristiti isti takav minus, samo bit će ovako oboren. Znači, neće biti, može, kosa crta može da bude ovako ili ovako, mi ćemo koristiti ovu. Znači, ovako nešto nećemo. I to će biti operacija razlike, odnosno oznaka za razliku. Naprimjer, uzet ćemo neke skupove, skup A, koji će imati elemente 0, 1, 2, i uzet ćemo skup B, koji će imati elemente 2, 3, 4. Šta će biti A razlika B? Dakle, A razlika B će biti svi oni elementi koje imamo u prvom skupu, a da ih nema u drugom. Evo, recimo, u prvom skupu imamo nulu, a nulu nemamo u drugom skupu. Tako da to pišemo, nula je element koji pripada ovom novom skupu razlike. Također probamo sa brojem 1. Broj 1 imamo u skupu A, nemamo ga u skupu B, pa je jedinica kao rešenje. I na kraju imamo dvojku, ali dvojku imamo u skupu A, a imamo i u skupu B, tako da nju ne ubacujemo. Ona ne predstavlja razliku tih skupova i to je A razlika B. A šta će biti B razlika A? B razlika A će biti svi oni elementi koje imamo u skupu B, a nemamo ih u skupu A. Dakle, ovdje u skupu B smo imali dvojku, također tu dvojku imamo i u skupu A, tako da dvojku ne ubacujemo. Imamo trojku koja je u skupu B, ali je nema u skupu A, tako da je ubacujemo kao rešenje. Imamo četvorku u skupu B, a nemamo u skupu A, ubacujemo četvorku. Dakle, B razlika A su svi oni elementi skupa B koje imamo da se nalaze u B, a nemamo ih da se nalaze u A. Kako bi izgledalo, recimo, kad dobijemo neki zadatak sa Venovim dijagramima, imamo ovako neki Venov dijagram i tu imamo neke skupove, dakle C i D, imamo elemente recimo 1, 2, 5, 3, 4. Šta bi ovdje bilo? C razlika D. Ajmo za početak da vidimo skup C koji ima elemente. Znači, skup C će imati elemente 1, 2 i 5. Imaćemo skup D. Skup D će imati elemente 3, 4 i 5. Šta bi bila C razlika D? Pa to bi bili svi oni elementi koji imamo u C, a nemamo ih u D. Ako malo bolje zapazimo, znači to će, rešenje će se nalaziti u ovom ovde delu skupa. Znači to će biti jedinica i dvojka, jer jedinicu i dvojku imamo u skupu C, a nemamo ih u skupu D. Slično tome, da je razlika C, će biti 3, 4. Znači gledamo sve one elemente koje imamo u skupu D, a koji nisu zajednički sa skupom C, odnosno kojih nema u skupu C, znači to će biti elementi 3 i 4. Ajmo sada da uradimo neke primere. Imamo recimo skup A koji će imati elemente A, B, C, D i imat ćemo skup B koji će imati elemente A, C, E, G. Potrebno je da vidimo šta će biti A unija B, A presek B, A razlika B i B razlika A. Za početak, šta će biti A unija B? A unija B će biti svi elementi i iz prvog skupa i iz drugog skupa. Znači, to će biti A, B, C, D, E i G. Ajmo da vidimo šta će biti A presek B. A presek B će biti zajednički elementi i za skup A i za skup B. Znači, zajednički elementi su, imamo A i imamo C kao zajedničke elemente. Šta će biti A razlika B? A razlika B će biti svi oni elementi koji se nalaze u skupu A, a nema ih u skupu B. Dakle, ovdje imamo B koje imamo u skupu A, ali ga nema u skupu B.
Tako da to ubacujemo, imamo D koje imamo u skupu A, a nema ga u skupu B. Znači B i D. Šta bi bilo B razlika A? B razlika A bi bili svi oni elementi koji imamo u skupu B, a nemamo ih u skupu A. Znači to će biti elementi E i G, jer stvarno njih imamo u B, a nema ih u A, E i G. Ajmo sada da uradimo primjer 2. Ako šta bi na primjer bilo 1, 2, unija, prazan skup. 1, 2, unija, prazan skup bi bili svi elementi iz skupa 1, 2 i iz praznog skupa, dakle to bi bili samo elementi 1 i 2. Šta bi bilo recimo 1, 2, 3, 4, razlika 1, 2? Pa to bi bili svi oni elementi koje imamo u prvom skupu, a nemamo u drugom. Znači to bi bili brojevi 3 i 4 jer ih imamo u prvom skupu, a nemamo u drugom. A šta bi bilo 1, 2? Razlika 1, 2, 3, 4. To bi bili elementi koji imamo u prvom skupu, a nemamo ih u drugom. Pa nemamo ni jedan element koji imamo u prvom skupu, a da ga već nemamo u drugom. Znači rezultat će biti prazan skup. Šta bi bilo recimo 1, 2, presek, prazan skup. 1, 2, presek, prazan skup, to bi bili zajednički elementi za skup 1, 2 i za prazan skup, a to je prazan skup, jer prazan skup i skup 1, 2 nemaju zajedničkih elemenata. A šta bi bilo 1, 2, razlika, prazan skup. To bi bili svi oni elementi koji imamo u ovom prvom skupu, a nemamo u drugom. Znači to su oba ova elementa, jedinica i dvojka. A šta bi bio prazan skup, razlika 1, 2, 3? Prazan skup, razlika 1, 2, 3 bi bio prazan skup. Jer, da kažemo, sve ono što imamo u praznom skupu, a nemamo u ovom, to je, da kažemo, prazan skup. To je to što se tiče ove lekcije. Vidimo se u narednoj lekciji. Pozdrav i sve najbolje.